Sloboda je selo, sloboda je seljak. Grčevito se borimo da opstanemo ovde. Nezgodno za ljude koji iznose robu na pijacu, ukoliko im se uvede taj fiskalni režim, teško da mogu da budu konkurentni, već sada nisu sa velikim marketima, sa prodavnicama. Ne znam, možda ni da se potpiše, ona joj traži u Lebane da bi imala fiskalni račun. Srpska stranka Zavetnici je ponela baklju koja nosi svetlost ka Skupštini Republike Srbije i koja će zablistati 3. aprila i braniti interese svakog Srbina koji živi na teritoriji Srbije i van matice svoje države. Došla sam da vam kažem da ću biti vaš glas u institucijama Republike Srbije, da ću biti vaš predsednički kandidat, da ću se boriti za svaki kutak naše zemlje, da ću se boriti i za ovu majku koja mi je prišla da mi kaže kako je ćerka u Juri dobila otkaz nakon što se vratila sa porodiljskog. To su te njihove strane investicije, to su ti njihovi veliki spasitelji naše ekonomije. Zapravo mi u njih investiramo i mi njima dajemo subvencije, besplatno zemljište, sve olakšice i sve ono što ne dajemo našim domaćim privrednicima. Hoću da se izborim da se ljudi koji su otišli iz vaše opštine vrate ovde. Da ne srećemo omladinu iz Svrljiga i Niša po Sloveniji, po Austriji, po Nemačkoj, po belome svetu. I mi smo ovde danas isključivo samo zbog toga da pomognemo našem narodu i našoj zemlji. Hvala vam na tome, bilo mi je zadovoljstvo što sam večeras vas pozvala. Živela Srbija, živeo Jugoslavija!